Pa nije. Nije nova frizura. Ja sam neko koje barem što se tiče ovaj kose, kukavica i volim da to bude dugo, jednostavno. Evo ova dva plava pramena koja ima već 15 godina su tu, možda malo manje, ajde da ne pretera, možda 10 godina je jedina promena koja je meni u redu, nekom se ili dopadne ili mu se uopšte ne dopadne, ali meni je u redu jer vidim sebe kad se pogledam u gledalu drugačiju, a opet nisam puno oštetila kosu. Ja sam više za ono duga kosa, negovana kosa, zdrava kosa, jer za mene je baš ukras na ženi kosa. Da li si mogu bila spremna za neku ogromnu transformaciju? Privatno ne, ali za ulogu sam naravno rada da razgovaramo, mada Bogu hvala, danas postoje ekstenzije, kao što je ovaj događaj na kom sam se pojavila, perike, ovdje isto ima takvih kvalitetnih stvari, tako da tako možemo da zamaskiramo, jer je nekako, kažem, za mene je na ženi kosa ozbiljan ukras. Pa ima maska, može i maska da se napravi da izgledate ćelavo. Radila sam ja i epohe i neke stvari gde su mi radili maske gde potpuno mogu dobro da transformišu vešte ruke maske. Ne, apsolutno nikada nisam takve ideje imala, čak svaka barbika mi je bila kao u pakovanju, od cipelice do frizure, nisam ni to volela da menjam. Moja ćerka druga je imala jedan događaj u vrtiću kad je bila mlađa, nešto s makazama je htela da prednji deo kose ošiša, tako da sam ja onda danima njoj objašnjavala zašto to ne sme da radi, baš da se onako posvetila da slučajno ne dira svoju kosu i ona ima jako dugu kosu, tako da nekako nas kad vidite na ulici, sigurno znate ko je, barem po kosama. Jednom prilikom je tvoj frizer okačio, ali je to sredio u Photoshopu. Jest. Kako si ti reagovala tada? Jeste možda tada pomisla pošla da ne napravimo ovu problemu? Ja tada mislim da nisam bila u Beogradu i odjednom sam videla da mi konstantno zvoni telefon i malo sam se uplašila, rekao da se nešto nije desilo, ali onda sam videla da stižu ta pitanja, pogotovo od nekih rođaka. Ja napokon si odlučila nešto da promeniš sa kosom. Eto, postala si hrabra žena što se tiče kose. I onda mi ja pošaljem sliku i kažem apsolutno ne, to je samo Photoshop. Ali dobro, eto, ima takvih mogućnosti da možda vidite kako vam nešto stoji pa da se odvažite i ohrabrite. Za sam za menjanje, ali ja nekako ne sam za sebe. Slušam. Šta on je Vujadin večeras? Vujadin je u svojim sportskim obavezama i ovo je nekako događaj više za žene. A jel voliš više da ti ideš na te njegove muške događaje na ove tvoje žene? Pa ja volim da idem na događaje negde što ja podržavam, što volim, pogotovo ako je to neka prijateljska osnova, pa da li zajedno sa njim, da li bez njega, da li s njegove strane, da li bez moje, to najviše volim. Ako je nešto poslovno, a osetim sebe da pripadam tu, isto vrlo rado. Volim događaje kad se nešto lepo naravno dešava, to je nešto novo, nešto drugačije, tako da svako otvaranje u našem gradu je dobrodošlo. E pa trenutno mi ide serija Urgentni centar koju sam cele prošle godine snimala, u Akademiji 28 igram svoje predstave, evo baš sam skoro imala igranje Pazi s kime spavaš, radila sam na seriji Radio Mileva, tako da eto, bit će me i u tu novom ciklusu, imam i emisiju Svadba iz moga kraja, evo sad će nam biti poslednje snimanje za ovu sezonu, tako da malo je radno, malo je paradno. A nije ni on za promene, i on svaki put kad ja odem kod frizera ili kad ćerka ide da se šiša, pošto ova najmlađa još uvek puštam tu kosu da dođe do neke dužine, uvek nas opomene, nemojte slučajno ono vaše samo krajeve pa s pažom da mi se vratite kući. Tako da onda čim se ćerka ošiša, mora da se zove tata na video call da pogleda frizuru. Hvala ti puno. Hvala vama.